Dobar dan, pozdrav od mene. Odlučio sam da pričam na temu viška kilograma posle porođaja, posle trudnoće, šta se to zapravo desi sa organizmom, bar u mom slučaju. Da počnem da pričam kako se ja borim sa tim i nekako da motivišem i stimulišem sebe. Ako sam već ovaj video objavila na YouTube, moram da ostanem dosledna sebi i da ispoštujem i vas, da dođem do tog nekog cilja, do tog nekog željenog rezultata. Trenutno imam nekih 30 kg viška, možda čak i više. Ne smijem da stanem na vagu. Nisam još skupila dovoljno hrabrosti. Ovo je četvrta trudnoća i svaki put je ostajalo po par kilograma viška. Tačnije, posle trećeg porođaja zapravo ništa nisam skinula. U toj trećoj trudnoći sam se najviše ugojila, jer smo u tom periodu živali sa mojom mamom i baš sam se opustila. Mama sprema, mama kuva, ja uživam, odmaram i tu je se najviše nagomilalo. Posle te trudnoće ništa nije spalo, ubrzo je došla i četvrta. Znači, nekih 6 godina se ovo sve gomilalo i trudit ću se da dam sebi vremena i neki period da ne žurim, da me to opusti, da ne moram da skinem ove kilograme za mjesec dana, za 2 mjeseca. Nije lako jer sam veliki hedonista, volim da jedem sve i svašta. Kad pričamo na temu, joj, ja to ne volim, ne volim ovaj začin, ne volim ovo, ne volim ono, da, ja sve volim, što se da videti na meni. Odakle sam počela? Trenutno sam počela sa nekom anticelulit masažom. Jako mi prija. To je nekih sat vremena koji odvojim za sebe, da mogu da uživam i da se opustim, da budem sama sa sobom. Jelena Đorđević u Kraljevu, ako ne znate za nju, ako ste u blizini ovog grada i ako ste u mogućnosti da odete na masažu kod nje, moja preporuka. Zaista sam oduševljena tom ženom. Radi svoj posao profesionalno, vide se rezultati. Nisam mogla da verujem da sam posle tih 10 tretmana ja u struku izgubila 13 cm. Smatram da je to ta neka voda koja je ostala od porođaja, ali kad sam videla svoje rezultate, odmah sam dobila veću motivaciju da se ozbiljno posvetim ovom procesu vraćanja u normalu. Sviđa mi se, prija mi. Verujem da će prijati i vama ako se možda odlučite da... Dala sam sebi neki... Napravila sam zapravo neki plan da prvo krenemo tako nekih jednostavnih stvari. Ajde da probamo prvo masažu, da vidimo kako ide, šta mi ona savjetuje. Počela da mi savjetuje, pij što više vode, voda je važna. Onda, znači, probajte i vi tako ako ste neki od tih kojima su kilogrami problem. Krenite da pijete bar 2 litra vode, ako ne i više. I onda se tu negdje reguliše nešto. Znači, počela sam da pijem vodu, onda sam sve sokove i gazirana neka pića zamijenila zapravo za vodu. U glavi mi je moram da popijem 2 litra vode, nemam vremena onda da popijem sok, uzet ću vodu. Dovoljno za početak izbacite nezdravu večeru, dovoljno jedan obrok, ne morate odmah da krenete da... dostavite neki stres vašem organizmu, može to da krene postepeno. Prvo masaža, drugo, počela sam malo s treninzima, upale mišića imam. Organizam je dovoljno dugo bio uspavan i treba mu vremena sad malo da se probudi. Treninzi kod Lekića, kod Jovane i Srđanja u njihovoj teretani, oduševljena sam tim ljudima. Poznajem ih privatno, ali sa ove profesionalne strane ne mogu da prestanem da im se divim. Imaju jako lep pristup, svesni su toga. Ako počinjete proceduru skidanja kilograma, ako ste u velikom plusu kao što sam ja, ako dugo niste bili fizički aktivni, ako ste u mogućnosti da dođete do Srđana i Jovane, dobit ćete od njih veliko razumevanje, jako pametno, profesionalno rade svoj posao, znaju tačno šta treba da vam kažu. Ja sam bila prezadovoljna, sam neko ko ne voli teretanu, zaista ne podnosim te tegove i da se divimo s mišićima, nisam neki narcis.
ljubiteljka da lepo izgledam, više krećem u ovu akciju skidanja kilograma da bih bila funkcionalna svojoj porodici. Sebična sam, svesna sam te svoje mane, jer sam sebična samim tim što mi možda to potiče iz detinjstva, jer sam jedinica, nemam ni brata ni sestru i samo ja, ja pa ja. I znam da je možda što rađam decu i što ih je trenutno četvoro, taj neki možda razlog da ja prestanem da budem sebična i da korigujem tu svoju manu. Nemam pravo da uživam u hrani, da se širim, da se gojim, jer moram da potrčim za tom decom u parku, moram da budem puna energije, da imam dovoljno energije da poklonim njima četvoro. Nemam pravo da se zapustim i da ne budem funkcionalna. Samim tim se trudim da se vratim. I to je najprvenstveno taj razlog, a ne sad da bi nešto lepo izgledala, ili kao ide leto, treba im da uđem u kupaći. Ne stidim se svog tela, svesna sam i ponosna i na svoje strije, i na svoj celulit, i na svoje salo. Mislim, znam, baš sam ulagala u njega, lepo sam ja njega gradila, lepo sam ja jela, uživala u svakom zalogaju. Ali vreme je da čuvamo svoje zdravlje. Još uvek sam mlada i izvlačim se na to kao ima vremena, mlada sam, ali koliko još dugo ću biti mlada, metabolizam i godine rade svoje. Zadovoljna sam kako sam počela i tim početkom, svaki početak je težak i nije lako, trudit ću se da objavljam neke svoje rezultate. Još uvek nisam korigovala ishranu maksimalno, samo ovo, unosim što više tečnosti i trudim se da izbjegavam večeru, da izbjegavam slatko i belo, hleb, šećer i to, so. I polako, trudit ću se da za neke 2 godine dostignem tu neku normalu, da se vratim. Ne možda u farmerici i srednje škole, ali bit će dovoljno da se vratim u normalu, da mogu da potrčim za svojom decom. Vidjet ćemo kako sve ide. Zahvalna sam Bogu što sam se vratila u Srbiju i što sam upoznala te divne ljude kao što su Jelena, Jovana i Srđan. Da, ne znam, to je neki blagoslov koji ja tako gledam na to. Možda da nisam nikad otišla u Ameriku, ne bih upoznala tamo neke divne, savršene ljude. Ovim povratkom sam opet dostigla tu mogućnost da ovdje u Kraljevu upoznam tako neke osobe. Kad sam otišla u Beograd, u srednju školu, tamo sam upoznala svoju najbolju drugaricu Katarinu. Neki ljudi ostaju u vašem životu, oplemene ga na neki prelep način. Tako da ostanite sa mnom. U sljedećem videu pričat ćemo sa Katarinom. Ona je danas doktorka, doktorka medicine. I vidjet ćemo da pričamo na temu plodnosti, na temu začeća i ženskog reproduktivnog sistema. Šta kaže struka, šta kaže medicina na tu temu. Ja imam to neko lično iskustvo jer sam se ostvarila u ulozi majke, a ona ima iskustvo, znači ja imam praksu, ona ima teoriju, pa da vidimo da li se nas dve razumemo na toj temi i šta ima da kaže neke knjige i ta neka teorija. Hvala vam što me pratite. Vidjet ćemo kako ide gubljanje kilograma. Ide leto, ide lepo vreme. Nadam se ću biti aktivnija i da će ovo biti jedan dug put, ali uspešan. Veliki pozdrav. Čuvajte se, volite, grlite svoju porodicu. Hvala vam.